Divni su mi utisci, evo, prosto posle ovakvog aplauza, ali ne samo aplauze na kraju, nego i reakcije tokom čitave predstave su bile divne. Ja sam nešto komentarisala, nisam prvi put ovde i znam da je ovo vrlo negovana pozorišna publika, to se oseti vrlo brzo i bilo mi je stvarno uživanje i veliko zadovoljstvo da večeras igramo pred pirotskom publikom. A smeha jeste bilo puno i u pravu ste. Suzana, koja inače je režirala ovaj predstavu, je to dok smo radili nazvala, rekla, smislila je novi žanr dramedija. Jer negde je činjenica da se teške priče najbolje pričaju uz humor i smeh, jer je to najbolji način da se podnese, da publika primi i da podnese toliko teških stvari, s obzirom da nam stvarnost je prepuna toga, a onda je malo lakše ispričati to uz smeh, uz humor, i to jeste način da možemo da guramo dalje, ovaj, i da se, bar su Srbi uvijek bili, ovaj, ako ništa drugo, duhovit narod, i tako čini mi se i uspevamo da vekovima ovaj, izdržimo. Ja sam udata za njenog rođenog brata, ovaj, jako mi je to nam je pomoglo obema, baš zato što se jako dobro poznajemo i što nije bilo potrebno mnogo reči da bi funkcionisale i da bi se zaigrale na sceni. Ovaj, ja sam imala veliko poverenje u nju, zato što, upravo opet zbog toga što je poznajem i znam šta su joj kapaciteti, koliko je duhovita, koliko je maštovita. Vrlo sam je verovala, to je opet njoj pomoglo da izgura tu svoju prvu režiju, onako, bila je divna saradnja, radili smo brzo, imali smo razne okolnosti koje nisu bile lake, malo vremena, ali čini mi se da rezultat pokazuje da smo jako lepo radile. Pa sigurno, počeo od teksta koji je pisao Koprivica, koji je savremen, u kome se, čini mi se, publika i tekako prepoznaje. Potom, skromno ću reći, vada i u tome što Suzana i ja smo na sceni, ovaj, sigurno i što verujemo u taj tekst i što uživamo da ga igramo, veliko zadovoljstvo da ispričamo tu priču publici. I onda se, eto, zaista traži karta više, što pokazuje i večeras, što je predivno za nas. To prosto nama da u startu vetar onako u leđa, da damo svoj maksimum, pa tako i večeras. Pa evo, što se plastike tiče, sad ćemo malo izaći iz Srbije, već 14. i 15. smo u Švajcarskoj, potom krajem novembra smo u Crnoj Gori i radujemo se tome da malo izađemo. Od nekih drugih stvari, evo, meni je pre 3 noći bila premijera Rodoljubaca u Narodnom pozorištu u Beogradu. Divna predstava, velika predstava, i eto, zaista bih voljela da pirotska publika pogleda i tu predstavu. Bilo bi veliko zadovoljstvo sigurno svim glumcima Narodnog pozorišta da dođu pred ovakvu publiku.